Marika, ti si prošla kroz sve ovo, kroz šta prolaze ovi mlađi koji će danas dobiti stipendije i na najbolji mogući način možeš da objasniš koliko je sve ovo značajno za mlade sportiste. Naravno da je značajno, jer svaka materijalna pomoć u današnje vreme puno znači i za svakog čoveka, a pogotovo za svakog sportistu, gdje su sredstva za samo bavljenje sportom dostigla na mnogo veliki iskup nivo, tako da je obezbeđivanje jako potrebno za to, a financije nisu baš na najboljem nivou. Tako da svaka materijalna pomoć dobro pomaže u ovim današnjim uslovima da bi i rezultati naravno bili bolji. Ti uraš se na simboli kada je u pitanju sport. Pretpostavljam da će neki od ovih mlađih krenuti vašim putem, što je bilo dobro. Ja bih voljela da mnogi sportisti krenu našim putem, jer iako nije lako uopšte proći kroz to što smo mi prošli i kroz šta ćemo prolaziti, vredi pokušati, vredi boriti se pre svega za sebe, a zatim i za svoj klub. Ovo što je opština uradila ovim stipendijama za vas sportiste i trenere, još jedan primer kako treba brinuti o sportu, o mladima, o njihovom zdravlju pre svega, rekao bih, a potom i o rezultatima. Meni je jako drago što opština na još jedan način ispoljava svoje finansijske mogućnosti i pruža svim sportistima i svim trenerima da usavršavaju svoje i znanja i svoje sportske funkcionalnosti i mogućnosti.